Vožnja biciklom. Divan je sunčan dan. Pepa i George završavaju svoj doručak. Danas je divan dan za vožnju bicikla. Vožnja biciklom, jupi! Pepa i George vole da voze bicikl. Pepa ima bicikl. George ima tricikl. Mama i tata imaju zajednički bicikl. Šta je to? Ovo je naš bicikl. Ja sedim napred, a mama prase pozadi. A ova dva sedišta možemo da stavimo pozadi za Pepu i Georgea. Ali mi želimo da vozimo naše bicikle. George je suviše mali. Njegove noge će se umoriti. Ali ja sam velika devojčica. Neću da se umorim. To će da bude duga vožnja, Pepa. Jesi li sigurna? Da, tata, sigurna sam. U redu. Jesmo li svi spremni? Jesmo, tata prase! Onda krećemo! Svi! Ja pobeđujem! Ovo nije trka, Pepa. Ovo je jedna lagana biciklistička vožnja. Da, tata, ali ja i dalje pobeđujem! Ha, ha, ha! Sada mi pobeđujemo. Ja ne volim da vozim bicikl uzbrdo. Pepa, mi smo dobili trku. Ne, niste, tata, zato što se ja tada nisam trkala. Ali sada se trkam. Ne možete da me uhvatite. Ha, ha, ha! Bezobrazno jedno prasence. Zdravo, patke! Mi vozimo bicikle! Zdravo! Zdravo, patke! Ha, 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 ha! Zaboravio sam koliko volim da vozim. Zaboravio sam i koliko ne volim da vozim uzbrdo. Postaje veoma strmo. Ja ne volim da vozim uzbrdo. Ali vidite ovaj divan pogled. O, Bože, ovo je baš naporno. Mama prase, ti ne okrećeš pedale. Izvini, tata prase, uživala sam u pogledu. Pepa i njena porodica su se popeli na vrh brda. Svi Pepini drugari su tu. Zdravo, Pepa! Zdravo! Idemo da se trkamo našim biciklama. Pepa, da li ti želiš da se trkaš? Želim dok god se trkamo nizbrdo. U redu. Pepa i njeni drugari će da se trkaju niz brdo. Da li ste svi spremni? Spremni. Možete da počnete kad ovako zatrubim. U redu. Pedro je krenuo pre vremena. Stani, Pedro. Trka još nije počela. Izvinite, gospodine prase. Samo sam hteo da vam stavim do znanja da će truba da zvuči ovako. Stani! Izvini, Pedro. Ovog puta je bila moja greška. Kad zatrubim sljedeći put, možete da krenete. Je li rekao da krenemo? Mislim da krenemo! Kreni, Pepa. Ali tata, nisi zatrubio. Deni pas je u vođstvu. Čekajte me! Pobedila sam! Svaka čast, Pepa! Da, odlično mi ide vožnja nizbrdo. Vreme je da Pepini drugari krenu kući. Pepa! Zdravo! Vreme je da i mi krenemo kući, Pepa. Ali mama, umorna sam. Od ove vožnje uzbrdo, nizbrdo, umorile su mi se noge. Mogu li da se vozim na vašem biciklu? A gde će onda tata prase da sedne? Tata može da vozi moj bicikl. Dobar je. O, u redu. Sviđa mi se ovaj bicikl. Tata, da li se tebi sviđa moj? Da, Pepa. Baš je dobar.